Evo, dobro veče, poštovanje, mi smo zvali, evo, došla je patrola, poštovanje, kako ste? Evo, samo želimo da dobijemo... Ja bih vas zamolio da prekinete sa snimanjem. Ne, mi imamo puno pravo zakonsko da snimamo. Slušajte, sada vam kažem jednu stvar. Znači, budete li negde objavili na društvenim mrežama, protiv vas će biti podneta krivična prijava. Nalazimo se u Cineplexu u Pančevu. Sada je odbijanje, prodavanje karte za Tomu od 20.45, odgovorno lice COVID redar. Ovde ne želi da kaže svoje ime i prezime. I odbija da nam proda karte zato što... Nemamo maske na licu, dakle, ispunjavamo zakonsku regulativu člana 6, pa bih zamolio odgovorno lice da nam pismeno napiše da odbija da nam proda karte za Tomu, kako bih mogao da imam neki dokaz, dakle, ovo je video dokaz. Ajde, izvoli sam, napiši to. Slavno. Ćao, brate, kako si? Evo, bit će bolje, brate, napravit ću. Ajde, jel može? Okej. Okay. Evo, pozvat ćemo policiju. Da, policija dođe. Dobro večer. Halo, dobro veče, Aleksandar Gajin kraj telefona. Želeo bih da vas zamolim da nam izađete u susret i pomognete nam, pošto se nalazimo u Cineplexu u Pančevu i pokušavamo da uzmemo karte za premijeru filma Toma Zdravković od 20.45. Osoblje koje se predstavlja kao odgovorno lice, kao COVID redar, odbija da nam proda karte zato što nema maske na licu. Aha, možete mi kažete broj njihov? Dobro. Dobro. 2537, važi, hvala vam, prijatno. Evo, mi zovemo komunalnu policiju, upravo je došao roditelj sa decom i njega isto uslovljava da stavi masku. Ja samo hoću pitam, kad ima to ono što je da? Dobro večer, poštovanje. Ministarstvo unutrašnjih poslova nam je dala vaš broj telefona. Mi se nalazimo u Cineplex Pančevo, pokušavamo da uzmemo karte za Tomu, neće da nam prodaju karte zato što nemamo maske. I mi kao takvi ispunjavamo zakonsku regulativu člana 6 zakona o zaštiti stanovništva protiv zaraznih bolesti. Masku imamo u džepu, nemamo je na licu, pošto član 6 ne nalaže ni gde ta maska treba da bude, ani od kog materijala treba da bude, pa bih vas zamolio da nam kažete šta možete da uradite po tom pitanju i kako mi možemo da dobijemo karte, a da ne budemo uslovljavani, da ne bude direktno kršen Ustav Republike Srbije kao takav. Dobro. Aha, aha. Nego, htio sam vas pitam, mi želimo da pokrenemo krivičan postupak protiv njih. Pa da, ali policija je rekla da pozovemo vas, da bi vi, Ništa. Znači, opet da pozovemo policiju, tako? Dobro, okej. Okay. Paci u Polskar na drugim. Dobro, ok, hvala vam puno. Hvala vam što ste izvali vreme. Prijatno, doviđenja. Tako. Kaže ovako, komunalna policija kaže da oni nemaju razlog zbog čega bi oni intervenisali, to nije u njihovoj nadležnosti, i kao takvi su prebacili loptu ponovno policiju, da ponovno pozovemo policiju kako bi policija mogla da reaguje, zato što oni neće da nam prodaju karte za Tomicu. I morat ćemo sad ponovo da pozovem policiju, tako da zove opet 192. Tako da, eto. Imali ste priliku, čujete, komunalna policija takođe ono odbija da izađe na teren kao i svaki put do sada. A odgovorno lice ne žele da napiše papir. Da nas odbija, kaže da se žalimo na firmu. Tako da, evo, mi se nalazimo u bioskopu. Hoćemo da gledamo Tomicu. Čak su i roditelje sa decom uslovljavali isto. Da stavi glupu masku. Dok svi ostali drugi gledaju sa strane, smeju se i šta mi radimo, a isti takvi zabranjičeni ulaze unutra i odobravaju da se dešava ovaj fašizam nad narodom. Zbog jebene maske neće da nam proda dve karte za Tomicu, a mi Tomicu volimo, vidi. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Evo zovemo 1-2, čekaj. Nemo laži, nemo prevare. Halo, dobro večer. Aleksandar, malo pre sam vas zvao, uputili ste me na komunalnu policiju.
Pa je gospođa koja radi u kontakt centru rekla da ona nije nadležna i komunalna policija nije nadležna za to, zato što to nije ovaj nešto na što oni mogu da reaguju. Ja sam joj objasnio sve vezano za zakonsku regulativu i za Ustav Republike Srbije. I kao takva je rekla da vas pozovem ponovo, tako da vas ja pozivam da vidimo šta ćemo da uradimo sa ovim, pošto oni odbijaju da nam prodaju karte, a eto vidite, objasnio sam vam. Ali mi nismo nekoliko remeti javni red i mir i znamo da u slučaju... Nismo, došli smo tu i ono, fino kulturno smo zamolili, imamo video ovaj dokaz. Ovaj, pitali smo ih fino i kulturno da nam daju karte, oni su nas prešaltali, bukvalno nisu ne poželjali dobro večer, nego kao stavite maske vamo tamo, mi smo rekli mi maske ne koristimo, imamo ih, ispunjamo zakonsku regulativu člana 6 i ovaj, želeli smo da dobijemo te karte za 20.45 za tu premijeru, pa oni su odbili, rekli su kao da ona kao odgovorno lice ne može da nam to uradi, kao zato što je. Ne znam kako se zove, neće da se predstavi, piše samo na njoj da je redar, ima onu kao pločicu redara i to je to. I bukvalno odbija da nas usluži, ona je šef smene. To smo uspeli da zaključimo zato što pored nje rade još 3 devojke. Da, radite 30 godina i prvi put čujete za ovako nešto. Pa da, uzelo je jako maka. Ovo, eto, vidite, mi želimo sve fino i kulturno da dođem da gledamo filme. Eto, oni nas zbog nekog parčeta krpe koje ničemu ne služi, uslovljavaju, a ispunjavamo. Niti piše od kakvog materijala treba da bude, niti gde treba da stoji. Sećate se, to je isto ona priča kao sa kacigama, što je bila kad su motoristi kacige nosili na laktu. Mi imamo masku u džepu, ispunjavamo zakonsku regulativu, ako igrati po tome, a ako igramo po Ustavu Republike Srbije, onda direktno krše član 21, 24, 25 i 26. Znači, direktna povreda psihičkog i fizičkog integriteta. Član 26 kaže da niko ne sme biti podvrgnut medicinskom eksperimentu bez svog slobodnog pristanka i da ne idem sad dalje, sve ono, mislim, do te mere smo pravno pismeni da želimo sve fino i kulturno da obavimo, ali međutim oni odbijaju, vidite. Aha, znači oni ne mogu da, vi možete da pošaljete patrolu, ali oni ne mogu da nateraju šalterskog službenika da prave. Da, nemate takvu nadležnost. Ne, znate kako, ja sam tražio njeno ime i prezime kako bi mogao da krivični postupak pokrenem. Da, ja želim samo njeno ime i prezime, ali ona je rekla kao da nije ovaj dužna da to kaže, ja bih voleo, zato što krši zakon o potrošačima. To sam isto zaboravio da vam kažem. Mislim, to se podrazumevalo, krši zakon o potrošačima, jer potrošač u našoj Republici Srbiji ne sme biti uslovljavan, tako da bih voleli da dobijemo, bar ako ništa drugo, da pokrenemo krivični postupak protiv nje. Ja se zovem Aleksandar. Gajin, sine stara. Pančevo, tako se zove. To je big shopping centar na onoj kontra strani u dijagonali od ulaza. Sinestar. Ok, mi ćemo biti ovde, sad čekat ćemo, nije problem. I hvala vam puno, hvala vam. Doviđenja, prijatno. Eto, imam se priliku da čujete? Čovjek radi 30 godine i nije se susreo sa ovako nečim. I rekao je kao, ne može da natera patrolu da dođe da kaže kao provedite im karte, ali može da se pribavi ime i prezime jer oni su službena lica koja će da se potrude da nam to obezbedi. Tako da, imamo interesantan video. Kako se vi osjećate, izvinite, molim vas? Odlično. Imamo jako dobro osvjetljenje, kao da se nalazimo opet u nekom studiju. Vi kako dobro osvjetljenje, lepo pada sve, sve super. Nećemo prodati karte. Nećemo gledati Tomicu, to sigurno, znači jer ona neće sigurno gledati da nam proda, tako da... I gde naslov videa, nećemo gledati Tomicu. Blaki. Kako se ti osjećaš povodom toga što nećemo gledati Tomicu? Priznajte da se nije ni gledalo, brate. E, ali, pa da, nije mi se ni gledalo. Da, izgubio sam volju kad je rekla da neće. Pa mislim, bili smo stvarno, ono... Pre nego što ću upaliti kameru, sam razgovarao s njom i pokušao sam na najbolji mogući način da je objasnim kroz akte, kroz sve živo moguće, razumeš, međutim ona tera samo tera svoje i tera svoje i to je to, kaže, ali ja ne mogu da radim protiv, kaže, protiv onog što mi je firma naredila da radim, kaže, ja radim samo ono što mi se kaže, kaže, možete krivični postupak pokrenete protiv firme, e pa krešite zakon o potrošačima, sad ćemo sačekamo da dođu ljudi iz patrole,
i onda ćemo s njima da pribavimo ime i prezime, pa ćemo onda dalje da se uputimo kako bi, eto, došli do onog što nam je jako bitno, a to je da bude ova osoba sankcionisana zato što krši zakon o potrošačima. Sad sam upalio live zato što patrola može da nas... Može na neki način da nas ugrozi, jel? Pa bolje da imamo live za svaki slučaj da se zna gde smo. I da se zna šta se zapravo desilo, a i zakon ono i njihov. Da, da nam se ni zagubi drag. Svako da se ono što smo pričali, da, ne obistini. U 8.13 se zvao, znači sad je 8.36. U 8.13, znači u 8.13 se zvao patrolu. Više od pola sata. Sad je 8.36, više od pola sata čekamo da dođe patrola. Da, da. A Tomica će da počne, a mi karte nemamo, brate. Neće da nam proda karte zato što nemamo maske, brate. Mislim, nemamo maske ovde kao, ali imamo u džepu, brate, i u toro bito. Jeste vi rezervisali ili? Jeste. Neće vas pustiti uđete unutra, tako ni ono dvoje nisu. I to ona sa vizirom tamo, ona je odgovorno lice, ona ovaj, ne dozvoljava to da se radi. Ti neće da staviš. Ne, ja ispunjavam član 6 zakonska regulativa, maska je u zakonu se pojavljena na dva mesta, niti piše od čega treba da bude, niti gde treba da stoji. Evo, ja imam, ja ne odbijam, tu je u torbi. Evo, dobro reče, poštovanje, mi smo zvali, evo, došla je patrola, poštovanje, kako ste? Evo, samo želimo da dobijemo... Ja bih vas zamolio da prekinete sa snimanjem. Ne, mi imamo puno pravo zakonsko da snimamo. Slušajte, sada vam kažem jednu stvar. Znači, budete li negde objavljeni na društvenim mrežama, protiv vas će biti podneta krivična prijava. Zakon vam nije stupio na snagu, mi imamo puno pravo da snimamo još uvijek. Imamo puno pravo. Zbog čega? Ja nisam u prekršaju. Ste vi zvali policiju? Da, predstavio sam se i to je to. Kome ste se predstavili? Predstavio sam se vašem kolegi, rekao sam ime prezime, rekao sam odakle sam, rekao sam sve matični broj, tražio sve sam dao. Meni treba sad vaša lična karta. Aha, ali... Da vas utvrdimo vaš identitet. Da utvrdite identitet, evo, nije problem. Evo, odmah, sad ćete dobiti. Sad ćemo to sredimo. Samo moment. Evo, izvolite. To je moja lična karta, tu su moji dokumenti. Tako je. Vi ste Šakić, vi ste Ilišević. Ok, hvala vam. Pojedine Gajin, kažete čao problem. E, vidite ovako, mi smo rekli vašom kolegi, sad ćemo reći vam ovako da vi čisto znate. Mi smo došli ovde fino i kulturno da dobijemo karte za Tomu koji će početi za nekoliko trenuta. Problem smo ovde preko 30 i nešto minuta. Odgovorno lice, koje takođe ne nosi masku, odbija da nam proda karte za Tomu, zato što mi nemamo masku. Mi smo fino i kulturno pristupili, rekli smo im o čemu se radi. Međutim, ona kao takva nije želela da nam kaže kako se zove, kako se preziva, kako bismo mi mogli da pokrenemo krivični postupak protiv nje, jer ona krši direktno zakon o potrošačima, krši i član 6 zakona o stanovništvu, jel, protiv zaraznih bolesti. U tom zakonu, u tom članu se pojavlja maska na dva mesta, niti piše od kog materijala treba da bude, niti gde treba da stoji. Dakle, mi imamo tu masku, mi ne odbijamo da je nosimo, mi je nosimo, nama je ona u torbi, mi sve regularno, fino, kulturno, ne remetimo javni red i mir jer znamo da je isključivo to na što vi možete da reagujete i to je to. E, sad... Obratili komunalne milicije, pozvali smo. Ovo naše priče, ovo nije događaj za nas. Tako je, jeste. I mi smo zvali komunalnu policiju. Da, evo, ona je baš bila tu, imamo video dokaz, komunalna policija je rekla da oni nisu nadležni da tako nešto urade, da pozovemo vas. Ja sam onda vaše kolegu drugi put pozvao. I na osnovu toga, eto, on je poslao vas i rekao je da patrola koja bude došla na teren neće moći da kaže gospođi ili odgovornom licu da nam proda kartu. Da. Treba nam ime i prezime odgovornog lica kako bi mogli da pokrenemo krivičnu postupak. Mi ćemo se noviti koje je to odgovorno lice. Na osnovu toga mi ćemo se činiti službenu belešku, za nekoliko dana dođete do policijske uprave, podnesete zahtev za izdavanje uverenja o događaju, na osnovu toga podnesete privatnu tužbu. Dosta me razumeli? Da, tako je, odlično. E, to nam se sviđa. Ali možemo da gledamo film sad, da ćemo dobiti te karte. Samo da još jedna stvar razumemo. Pravila njihove kuće. Mi ne možemo da se mešamo. Aha, okej, dobro. Znači, to... Znači, samo da ih pokrenemo krivični postupak protiv njih, zato što krše zakon o potrošačima. Znači, vi ste tražili, mi ćemo da ustanovimo u kojim licima se radi, sačinit ćemo službenu belešku, da dobijete uverenje o događaju, podnesete, kako se zove, zahtev tražite. Da, razumeo sam. Posle njih tužite. Da, jasno. Da li će oni vama sad prodati kartu? Neće. Da li će vi da stavite masku i tome slično? Ja u to... Da, mi smo već izgubili 40 minuta i na fini kulturan način smo pokušali. Nosi vizir i ona je odgovorna u smeni. Da. Znači, ona je odgovorna u smeni. To je to.
E, hvala vam puno. Ne, ovo, sad će dođi tamo do njih. Šta? Eno, patrola je došla da uzme, da sačini. Da sačini papir kako bismo mogli da pokrenemo krivični postupak protiv te osobe koja je odgovorna za to. Evo, ti imate ovde ispred mene, sa moje leve strane preko 10 ljudi, sa moje desne strane 15 ljudi. Misle da je neko prišao nešto da uradi. Svi su stavili i uzeli karte za neke svoje filmove. E, ali možda mi pomogne, staj mi ovde ovu ličnu kartu sam. Idemo uživo, jel? Jeste čuli šta je rekao pripadnik ministarstva unutrašnjih poslova? Morate, kaže da prekinete snimanje. Izvinite, vaš zakon je povučen i kao takav nije na snazi i mi možemo i da vas snimamo zato što ste vi službena lica u izvršenju dužnosti, tako? Dakle, jedino za šta oni mogu da reaguju jeste remećenje javnog reda i mira. Kad ste fini i kulturni, kad tražite nešto, a direktno vam je prekršen zakon o potrošačima, dakle ne smije da vas oslovljava. Pa ne smije da kaže, stavi masku, neću ti prodati karta za film. Što to ne smije da uradi? Ona je to uradila. I pritom, ne nosi masku, nego nosi vizir. I mi ja kažem, pa ni ti nemaš masku, pa kaže, da, ali ja imam vizir, kao možete da kupite vizir? Pa nisam ja narodna banka da kupujem vizire i maske i sad da vam punim džepove, već dovoljno su vam džepove napunili, ta nekad maska koristila. Idemo tamo. Ta nekad maska koštala tipa 120, sad košta 15 dinara. Tako da ono, evo. Sad ćemo da, dok oni sačinjavaju, belešku, sad ćemo da ustanovimo kako se zove preziva, pa ćemo da uradimo to kako dolikuje. Pošto se stvari menjaju. Vidite, ali oko nas, verujte. Ali ona preko... kao, ona je zaštićena. Ima će zaštititi šta god. Nema veze, neke štiti, nema veze. Znači, ona ne sme da krši zakon o potrošačima, ne sme da krši Ustav Republike Srbije, ne sme ništa od toga da radi. To radi sve firma. Firma će da štiti, firma će da plati. Firma je njima naložila ta pravila, znaš. Da. Ona je rekla kao kamere je snimaju, ne može kao da nam prodaje. Ja sam joj objasnio, pokušao sam da je, dakle, objasnim da krši direktno Ustav Republike Srbije, da mi kao takvi, bez obzira na sve, a to je da igramo na njihovu kartu, ispunjavamo član 6 zakona, koji je propisan. I eto, ona nije to htjela, ona je rekla da ne želi. Evo, četvorostojna zaštita, ću pokaži mi. Četvorostojna. Da, evo, ja je posjedujem, evo, čisto da ima, čisto da postoji dokaz, evo. Evo dokaz, vidi. Ne treba, evo je. Ja ne odbijam da je nosim, imam je. Ali, eto, igram na njihovu kartu. Igram na član 6. Ako su oni to propisali, eto, igrat ćemo po tome. Ali će tako lepo da se zataška. Pa da, ovo će se zataška, naravno, ali će da eksplodira na društvenim mrežama kao što je sve prethodno eksplodiralo, tako da ceo video ćete pogledati na YouTube kanalu Adske Lada. Mi ćemo da saznamo od Ministarstva unutrašnjih poslova šta su uspeli da pribave od dotične osobe, da bi mogli da pokrenemo krivičan postupak. Oni će sačiniti belešku i na osnovu te beleške mi ćemo doći u policijsku stanicu i uzeti, jel? Popuniti tu belešku, uzeti sve moguće podatke i onda ćemo da pokrenemo krivičan postupak protiv sine stara. Dakle, odgovornog lica, u ovom slučaju osoba koja je za nas NN, mislim, ono, odgovorna. To je to. Da, kaže, ne smiju prodavati ni maske, ni vizir bez deklaracije. Tražim... Nema deklaracije. Tražim, pa da, ova na telefonu zaštitna maska ima, ove koje oni traže nema. Tako da će biti interesantno. Da, svako. Ne znam, nisam sad uspredio. Nema nešto zanimljivo. Da, za sad ne znam. Ne možemo da gledamo Tomu, mislim da je Toma počeo. Toma počinje za minut, Tomu nećemo gledati definitivno. Bar ne danas. Nema Tomica. Brat, 40 minuta čekam da gledamo i nećemo gledati Tomu uraz. Strašno. I onda kad vi sačinite tu belešku, mi onda dolazimo da je popunimo, jel tako? I onda... Uverenje u događaju, posle 3-4 dana zapamtiš na način datum, ta zgrada ovde po nas, tražiš uverenje u događaju,
ćeš da kupiš zlato, te vidi ćeš. Ja tebi ništa ne čujem, čekaj, evo. Aha, na, znači ono pristup informacijama od javnog značaja. Svaka čast, odlično, super. Nisam čula ništa. Ja sam razumeo. Ja ću zbog maske. Ja sam razumeo. Potrebno je, potrebno je prođi 3 dana i onda ćemo dobiti kompletno sve. Je radna dana ili može i vikend? Šta neće? Je tri radna dana ili vikend, pošto je petak dana? Po 3 dana, ne znam kako stoji u zakonu, da li je 3 radna ili 3 dana. Znači 3 radna dana. Znači, ja ću biti na neki način pismeno, pismenim putem obavešten da, ne? Na tvoju inicijativu, ti mora da podneseš zahtev da bi ti bilo izdato. Znači, za 3 dana mogu taj zahtev da podnesem, da, e, super. Znači, ja moram da podnesem zahtev da bi za 3 dana dobio ovaj, pristup podataka javnom, javnom značaju, pristup informacijama u javnom značaju. I onda na konto toga reagujem. Nemo da vidim komentare. Aha. Nemam nešto kaže. Kaže, posle kukaju piraterija, odmah cimamo bijelu. Ni nas nisu hteli da puste bez maske u Pančevo, ali zato u Beogradu su nas pustili. Evo viš, mi nećemo gledati Tomicu. Plaki. Nema Tomica. Da sad mi izgledamo kao Sanja i Miroljub Moranović. Sanja i Miroljub, njih dvaje stalno idu zajedno. Njih dvaje dve godine idu zajedno stalno, vrat. Gde god, Sanja i Miroljub, stalno. Da će da budu Jovanka i Aleksandar. Ma da, sad će budu Jovanka i Aleksandar. Ima moja svekrva link. E, kaže, nude nam link da gledam. Čista da cura. Ivana kaže da imaju ovaj link. Ne, ja ne znam. Ne znam koji poredu će ovo biti video koji će eksplodirati na društvenim mrežama i koji će biti opet kao, znaš kao. Ne, ali ceo video ćete pogledati na YouTube kanalu Adske Lada, zato što smo pre nego što će policija doći i trenutak kad smo pozvali komunalnu policiju, kad smo razgovarali s njima, sve će biti na kanalu. I deo iz ovog videa će isto biti prebačeno na kanal, tako da kanal Adske Lada, ko se nije pretplatio, nek se pretplati. Da prati sadržaj, zato što se kanal cenzuriše namerno, jer im smeta ovo, jer što svaki čovjek želi da funkcioniše normalno u svojoj zemlji. A, ima ta ustavno zagarantovano pravo, ali eto, šta da vam kažem, jako interesantno. A baš mi su lepo skockali, pogledaj ovo, znači topić. Moja Jovanka u duksu. I mantilu. Duks i mantilu, to je kombinacija. Čuo sam da si vi neki fashion designer ili tako nešto, ne? Aha. Ali nisam gej. Nisi, ja? Nisi, super. Šta kažem? Ništa, ono što sam vam malo pre rekao. Da. Znači, njihova kuća, njihova pravila. Tako da, daćete mi samo vi vašu ličnu kartu. Ja sam mala, to nemam ličnu. Koliko imate godina? 17. 17 godina. Da znate po zakonu da ste dužni da imate ličnu kartu u sebi. Ali mi nismo u prekršaju, ja sam taj koji je pozvao i tako. Ne? Ona je sad u prekršaju. Ona nije. Kako nije? Kako vi znate da li to je tačna informacija ili nije? Ja ću sad je privedem u stanicu da vidim da koje i šta je ona napočinila. Pa ne, ona može, ona može. Sem ako ti... Sem ako ti možeš da potvrdiš i daš jedan podatak. Da, ja mogu da potvrdim i jedan podatak. Kako se zoveš? Ali zbog čega to potrebno, samo to zanima. Zato što oni imaju još tri radnice koje su bile tu, da ne bude samo tvoja priča protiv njihove. Ne, oni imaju kamere i to mogu da upotrebe. Znači, ajde drži ovako, molim te, znači sad pusti mene da vodim intervenciju, kako zove, i da završim ovo... Da, ali to je protiv zakonita, ne možeš ti meni da tražiš, pa da tražiš ličnu kartu, ja sam vas zvao. Izvedi ruke dok, iz džepa dok priča sa mnom, kod broj 1. E, ali ćeš da ti kažem jednu stvar šta ću uraditi. Ja nisam za tebe ti, ja sam za tebe vi. Ne, mi smo isti i neću te uslovljavati. Neću uslovljavati tako. Ja se vama obraćam sa dužnim poštovanjem, uslovljavat ćete svi vi. Da, vi ste na strani naroda, znači vi morate da služite narod, a ne narod vama. Ajme sad saslušam. Dobro, evo sad ću saslušam, kad budeš bio u kadru, evo ovako, da možda se vidi jasno. Evo, okej, ovako, broj značke je 1, 3, 4, 6, 6, 4, tako. Evo, sad može. Kako ime je prezime? Marija. Prezime? Ajde. Sad nije bitno. Marija Avramovska. Avramovska. Da, evo, vidite. Vi ste napravili jednu veliku grešku, prekršili ste zakon o policiji, član 66. Kada ste došli, niste se predstavili. Znači, okej, okay, ispunjavate zakonsku regulativu na kojem vam piše vaše prezime, vaš broj. Niste pokazali vaš broj legitimacije i niste se prestali imenom i prezimenom. Dakle, direktno ste prekršili vaš član 66, zakon o policiji. Da si ti prekršio zakon o ličnoj karti. Onog momenta kad sam došao i zahtevao vašu ličnu kartu, da si ti odbio da je daš u početku. Ne, ja nisam prekršio ličnu kartu. Zato ličnu molim kartu. Te da li da ulazim u rastavu. Ličnu kartu ne možda mi trebaš ako nisam u prekršio. Je li tako? Je li tako?
Vidimo se onda, doći ćemo po taj izveštaj, hvala vam. Ovo je mlađi zapisničar, on je Šakić, je tako? Ne, da, imamo, da, ali ona, na primjer, na toj pločici nema, ajdemo, ona na toj pločici nema, nema broj legitimacije. Znači, ne ispunjava zakon člana 66. Tako da, ono, to je to. To ovo nećemo da gledamo. Evo, imat ćete priliku da vidite i vozilo isto. Da. Tako je. Protivpravno naređenje jeste da me natera da vadim ruku iz džepa i da me, jel, što je neko napisao, čista dresura. Evo, imate pravo da vidite sve. Znači, P040-099. P040-099. Eto, to su vam policijski službenici. To je njihovo vozilo. A ovo je moja lepša celina. Mislim, da, ali... Ja sam samo inicijativno pristao da mu dam... Da, vrati mi ličnu kartu. Ja sam samo inicijativno pristao da mu dam svoju ličnu kartu, čak i ako nisam u prekršaju. Znači, ako grešim, ispravi me Sočin. Znam da gledaš, brate. Znači, ispravi me, brate. Znači, ako nisam u prekršaju, nisam dužan da pokazujem ličnu kartu. Ja sam na telefonu u kontakt centru, kad sam pozvao 192, rekao svoj ime i prezime. Rekao sam ulicu i broj. Znači, sve sam rekao. Bukvalno sve. Bukvalno, apsolutno sve. Samo inicijativno, jer sam želeo, pošto se razgovor sa operaterima snima, želeo sam da to ostane zabeleženo. I kao takav sam, eto, samo inicijativno to uradio. Napravili su krug ponovo. Možete da ih vidite. Verovatno ih boli to što smo pravno pismeni, pa će tražiti način kako da nas na bilo koji način diskredituju ili da nas kazne, kako bi se, jel, mogli na neki način oprati od svega ovoga, pošto im nije pravo kad ste pravno pismeni, kad znate kako da raspolažete zakonima, članovima i ostalo, ali isto tako im nije pravo kad se borite, znate, oni vole poslušne. Tako da, što se toga tiče, sad ćemo vidimo šta kaže. Možeš da stojiš na jednu nogu, šta njih briga, da li su ti ruke u džepove, nisi u vojci. Tako je, Miroljube. Miroljub. Nešto sam spomenuo Miroljuba i Sanju. Po kom osnovu traži ličnu, ma brate. A su uzeli njena podatke, njena ličnu kartu nisu? Ne. Mi za tri dana odlazimo. Njene podatke. Da, odlazimo da prikupimo, da, odlazimo da prikupimo te podatke i ostalo. Ali ona im nije dala ličnu kartu, samo im je rekla ime i prezime kao što sam ja uradila. Da, nije im dala ličnu kartu, samo im je rekla ime i prezime. Tako da, ono, pokušali su to da urade, međutim imaju te snimke sa zaštitnih svojih kamera, tako da, ono, vrlo interesantno. Šta ima još? Ja sam maloletna. Kaže ona, ja sam maloletna, koliko imaš godina? 17. Kaže on, kao, pa jel ti znaš da je ona u prekršaju? A rekao, kako ti znaš da li je ta informacija tačna? Mazić im je prezima, ali ima nas u to vratu. Šta kaže, zvati pandure u logoru nije baš mudro. Druže, i te kako jeste. Znači, treba ljudi da vide kako to izgleda. Razumeš? Zato što se svi plaše. Mi smo imali unutra, za tih 45 minuta, možda i više, koliko smo boravili, mi smo od 8 sati unutra. Čekamo ih preko 40 minuta da izađu. I imamo i snima koji će biti ceo na Lada kanalu. Znači, mi smo potrošili 40, skoro 50 minuta, ajde, 50 minuta svog života, stajaći unutra, pokušavajući fino kulturno objasniti, na konto toga sačekati da oni dođu, dva puta pozivati 192, jednom komunalnu, i na konto toga, znači, nije bitno da li je to pametan potez pozivati pajkane u logoru, nego radi se o tome da ljudi jednostavno vide da vam apsolutno niko ne može ništa, iz prostog razloga, zato što ne remetite javni red i mir. To je to. Znači, kaže on, njihova kuća, njihova pravila. To ti je jedna jako velika greška koju si izgovorio, znam da ćeš gledati, potražit ćeš svakako, zato što je to u toj kući, koja je na javnoj površini, jasno stavljeno do znanja da je Ustav Republike Srbije na snazi i kao takav, svi zakoni i kompletno sav ustav važi, a oni direktno krše zakon o potrošačima. Ako bi krenuo da idem sad u sve sfere i sve aspekte, znači možeš da krenete od člana ustava 21, povrede psihičkog, fizičkog integriteta, pa onda, znači, ne možete nikog da naterate bez
slobodnog pristanka na medicinski eksperiment, to takođe piše u ustavu, itd., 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 i tako bliže da se ne ponavljam, ali... Jedino što mogu, to je da legitimišu i to je to, ništa specijalno. Da, jedino što mogu je da... Da, jedino što mogu jeste da legitimišu i ostalo. Ja sam želeo da pristupim informacijama od javnog značaja, kako bi dobio ime i prezime od ove odgovorne osobe, da možemo da, od ovog redara njihovog, tog prehlada redara, kako bi mogli da... da pokrenemo krivičan postupak protiv nje, jer je direktno kršila zakon o potrošačima. Jel, o tom prilikom pozivam naše drage advokate, ko žele da se javi, da pristupi u ovom slučaju, bit će interesantno vidjeti dalje tok. Evo, malo da se igramo, malo da kupujemo vreme, da plaćamo sudske takse, da teramo pravdu, što se kaže, tamo gde treba da je ne teramo, u tim nekim prostorijama ili u njihovoj kući s njihovim pravilima, a na kojem naravno jel, važi Ustav Republike Srbije. Šta kažem? Šta kažu komentari? Ajde da vidimo šta kažu komentari. Nama probali da zabrane da uđemo u državnu bolnicu, nisu uspeli, ali vidiš u kom pravcu je to. Da, Miroljube, gledao sam taj video. To je to. Ništa, eto, imam taj video materijal koji sam zabeležio pre dolaska i te neke korake. Iskoristit ću taj video materijal i sjedinit ću sa ovim materijalom koji posjedujem. Tako da, to će se sve naći na Skelada kanalu za vas koji ne znate, eto, to je na YouTube-u. Pa se gledamo tamo, bit će opširno, a bit će interesantno pratiti dalje tok. Evo, Jovanka i ja vas pozdravljamo. Samo sekunda. Ne, ti. Neću. Što nećeš? Što nećeš? Dođi, Jovanka. Tako može. Tako može. Evo, Jovanka i ja se odjavljujemo, ovom prilikom vas pozdravljamo, pa do sledećeg gledanja, svako dobro što se kaže. Samo da